u fazonu ono kad imaš sve, a u stvari nemaš ništa. Hoće ovaj moj video biti demonetizovan zbog skidanja? Seksualni sadržaj! Family friendly, okej, okej, fuck. Pozdrav svima, vi gledate novi video, a ovog puta, kao što možete vidjeti u naslovu, danas ćemo da... Danas ćemo po 16. put da saznamo šta sam ja tu kupio u marketu, a ovog puta sam bio sa... Sa svojom drugaricom koja ne voli plastiku, ona nažalost nije sa mnom, zato što bukvalno, moja soba je carstvo plastike. U mojoj sobi ima toliko plastike da ona bukvalno nije mogla da uđe. Usput sviđaju se vaš komentar na jučerašnjem videu, bukvalno ste napisali: ta tvoja drugarica ne voli plastiku, kakva je njena daska od WC šolje? To je bukvalno super pitanje, a drugo pitanje je: šta će ona kad joj otkaže srce i kad joj bude trebao bajpas, a bajpas je od plastike? Uglavnom, prije svega želim da vas obavestim da nove Braco majice, niđe veze, su u prodaji i bukvalno možete ih naručiti na Braco majice Instagram profilu, a uz ove majice, bukvalno, oh my god, dolaze ovi stikeri, ako možete da vidite, bukvalno se nadam da možete da vidite, ne vidim, niđe veze, i imamo ove stikere, oh my god, ove niđe veze stikere, ne znam jel vidite, valjda vidite, hvala, uglavnom da, nazad na video. Današnje stvari koje smo pokupovali moja mama nije vidjela, zato što kad bi vidjela misla bi da sam retardiran. Ali uglavnom, to ona misli svakako. Ne. Prva stvar koju smo kupili je ova ova bejzbol palica. Ja bi stvarno trebao da odem kod psihijatra. I uglavnom, hajde da testiramo ovu bejzbol palicu. U fazonu, mrsko mi je da idem napolje zato što je malo pohladno i zato što sam u pidžami. U pidžama. I testirat ćemo to u mojoj kući. Poslije će psihijatra uskoro. Polako. Okej, hajde da vidimo šta imamo ovdje. U fazonu bojava glava, niđe veze. Oh, fuck! Dobro, uzeli smo jednu. I sada ćemo ovo da vratimo nazad. Uzbud, bitch, toliko sam modno osviješten da mi loptica ide uz majicu. U stvari, i ne ide baš. Ali dobro, nema veze, uglavnom. I... sad ćemo da igramo bejsbola. I bog te mazo. Inače, ukoliko me niste zapratili na Instagramu... Šta ti misliš, da tebe ne mogu uhvatit kroz taj ekran, jel? Čekaj, pa glavu. Jel ti vidiš da ja mogu da uhvatim sve? Ovo da ga razbijem sad, evo ti sad. Bukvalno je bio... Ja se fail. U fazonu valjda sve radi? Nema šanse da radi, znaš koliko sam udario. Oh, shit. Ja se čujemo. Usput, ja sam doslovno prestravljen. Vidite kako izgleda Braco kad se prepadne. Okej, valjda sve radi. Bukvalno valjda sve radi. Baš će biti isfuran ako ne radi. Inače, bila ideja da udarim, da kao mlatnem i da vam pukne ekran, međutim, meni je umalo pukao mikrofon. Nećemo se više šalit ovako, volim ja vas, ne morate i mene pratiti. Neću ja više da prijetim, sam se nadam da mikrofon još uvijek radi, bukvalno. A sljedeći super cool item koji smo nabavili jeste... Oklagija. E, niđe veze, bukvalno sam kupio oklagiju zato što zašto da ne... Zašto ovo neće da se otvori? Vi ćete sad vjerovatno da kažete: Braco, zašto si kupio oklagiju? Za kad će ti trebati ova oklagija? Vidjet ćete. Da li ćeš ovu oklagiju da koristiš kad se neko ne subscribe-uje? Hoću. Najbolja stvar kod oklagije jeste to što ne morate koristiti baš samo za tijesto, nego jednostavno možete nakon treninga ovako da masirate noge, bukvalno znaš kako ovo prija mišićima. U principu oklagija je jako interesantna stvar, bukvalno... Najinteresantnija je kad vaša mama dođe do nje zato što niste dobili dobre ocjene. To jest u principu tad vama i nije baš zanimljiva, ali njoj jeste. I ono, tipa jako interesantna... Prepao se oklagije. U fazonu, uspio sam da pokvarim oklagiju. U fazonu želim Nobelovu nagradu za mir, zato što bukvalno uspio sam da vam pokažem kako da rastavite oklagiju, pa sad vaša mama ne može da vas tuče više.
Želim Nobelovu nagradu za mir, hvala. Stoka je bukvalno rastavila oklagiju, zamislite koji sam konj, ali nema veze, uglavnom. Idemo na sljedeći item. A sljedeći predmet je jedan od mojih omiljenih. Kesa je malo rastrgana, ali bitno je ono što je u njoj. U fazon sad izvučavno nema, niđe veze. Okej, znate li šta je ovo? Vidjeli ste, ako ste gledali jučerašnji video, saznaćete i znaćete šta je. Oh my god. Ovo sam tako dugo htio da imam i konačno imam. Usput, ovo sam ja kad mi se vi subscribe-ujete na moj kanal. Definitivno jako interesantna stvar, čudi me kako sam ovo uspio da pronađem u marketu i hajde da vidite šta je ovo. Lajkujte današnji video zato što sad ću da se izbrukam. Hvala! Okej, obukao sam svoje fancy pantole, znači sviđa mi se moje dupe u njima, moje dupence, family friendly, shut the fuck up, i bukvalno ono, kako se vama čine ove pantole, meni su jako dobre. Ali ove pantole i kriju jednu caku! Fail. Ma kome sam zove? Okej, neko me zove, sam trenutak. Hello? Pa kod kuće sam, da. Ma ne. Ne, ja obukao se, idem u restoran. Pa znaš ti da sam ja uvijek ozbiljan. Dobro, aj čujemo se. Ono, kad si toliko debeo da ti pucaju pantole. Nisam debeo, krećem na treninge, shut the fuck up! Uglavnom. U fazonu, ono kad imaš sve, a u stvari nemaš ništa. O čemu je moj video biti demonetizovan zbog skidanja? Seksualni sadržaj! Family friendly, okej, fuck. U fazonu, kupovina ovih pantola nije trošak, nego investicija. Tipa kad smršam, ima da prankujem ljude po gradu. I da završim u policiji kao manijak, niđe veze. Okej, idemo dalje! A sljedeći item je kupila moja drugarica, bukvalno to je ovo, vidjeli ste juče. I hajde da vidimo šta je ovo. Hoće ja ikad nauči da otvaram pakovanja? Ne bih baš rekao. Uglavnom, to je ovaj, kako se zove ovo? Zaboravio sam kako se zove. I uglavnom, to možete ovako. Upravo sam polomio. Nema veze, uglavnom imamo ovu igračkicu i bukvalno to ovako. I eto, ona ima haljinu i eto. Ima ovaj šešir koji sam joj slomio. U fazonu ovo nije šešir, ovo ne znam šta je. Na šta, ja bacam pare. Okej, igrom slučajem je ispala lutka i ovo je sve što je od nje ostalo. Niđe veze, mrtve, braco, kida glave. Nije se subscribe-ovala na moj kanal. I posljednji item za danas je jedan od najboljih. Znači, ovo je pre onako dobro. Znači, ovo je dokaz da bukvalno više nemam šta da kupim u marketu. Pokupala budala sve. Uglavnom, to je gospodin patkica. Tipa, već sam kupao ove patkice i onda sam ih na kraju zgazio autom. Da? U fazonu ja sam ih pogazio autom, ali ovu neću. Sviđam se to što mogu da je zatvorim usta i u fazonu. I eto da, to bi bilo sve što se tiče današnjeg videa. Nadam se da vam se svidio i da ste u njemu uživali koliko i ja. U principu, interesantno je, ali moram da promijenim market. Moram da odem u neki veći grad, u neki bolji market. Ne znam, uglavnom da, hvala što ste pogledali današnji video do kraja. Naručite svoje Braco Gajić majice, znači niđe veze majice, hoću reći. Jako su dobre i dobit ćete stikere uz njih i moj autogram i sve. Na Braco majice Instagram profilu. Da. Je li ostalo još šta da vam kažem? Meni je dan protekao super danas, živi se, kako si ti? Ja, pa dobro, šta ti je to na nosu? Na nosu nešto imaš? Imaš ozbiljno na nosu? Ja, počešto, e dobro je, eto. Da, idite gledajte neki sljedeći smiješni bracin video. Uskoro očekujte nešto opasno. Eto, to ću da vam najavim sad. Nije lažno obećanje, shut the fuck up! Da. Vidimo se, ćao!